Jel ovdje ostajemo? Ovdje ostajemo. Pa zatvorit ću. Evo nas na trećem mjestu. Zadatak. Možete pretpostaviti od prilike zašto smo ovdje došli? Čekaj da idem, ili neko plivanje, ili neki sport, ili tako nešto, a? Pa neki sport, jeste nekad veslali? Veslao? Vrlo davno. A hoćemo to sada radimo zajedno? Vrlo rado. To je zadatak, može? Može. Fenomenalno. Čekaj da uzem neku robu za plažu, može? Može i to. Ili ima i to sve spremno? Ma to je sve... Pa nemoj ti poslati da budemo se dogovarali. Ne, imam ja uvek. Evo pogledaj, mislim. Aha. Uvek spremno imam ja. Ništa nije dogovoreno. Te prvo da pronađem. Ima tu, znači, za svaku situaciju. Ništa još ne... Vi ništa ne može da vas iznenadi. Ništa. Evo, ovo je za plažu. A dobit ćemo mi tu neke njihove trikoje, ali ako vi imate evo, neki svoj... Imam ovaj. Bravo. Da vidim. Još ja poneo peškire. A njihove trikoje? Da. Super, odlično. Imam ja i svoje oko... Ponesite to svaki slučaj, peškir će Paži. Trebati ako budemo nesmotreni. Učno. To je to. A kad ste veslali, kao mali, kao dete? Pa kao vrlo mali, to je bilo na Crnogorskom primorju. U stvari, to sam svirao s orkestrom Lutalice u hotelu nekom tamo na terasi i onda smo preko dana veslali, zezali se i to. U čamcima, normalnim? Normalnim. Čamcima li smo iznajmljivali one kanoe za po jednu osobu i onda smo... Ovo će biti nešto slično tome. E, super. Sada znači da uhvatimo levom veslom, da gurnemo veslo na vodu. Zatim desnom rukom hvatamo desno veslo. Držimo se za valobran i sedamo polako dole u čamac na rol. Znači obratite pažnju sada gde idu noge. Ajmo sedi u čamac, op. Polako, znači stavljamo noge odmah na papuče. Jako je važno da se ne stane na dno čamca, jer je čamac svega 3 mm debeo. Kada bi stali na dno čamca, znači probili bi čamac. Da vidimo, jesmo stavili noge, stavili smo. Ajmo, odgurnite se od splava, ja ću da vas odgurnem. Napravit ćemo, znači sebe jedno 2-3 zaveslaja ruke, 2-3 zaveslaja ruke leđa, 2-3 zaveslaja. Dobro, možemo da okrenemo, op, okreni. Evo, sad ćemo da se vratimo nazad, pa da vidimo da li smo nešto naučili. A koje su šanse da mi padnemo u vodu, da se prevrnemo? Ja mislim da su minimalne šanse, vi siguran sam da ćete isto kao oni da vladate čamcem. Znači, vrlo je važno da držite čamce, da držite vesla plat. To je taj neki veslački žargon. Dakle, celom površinom na površinu vode. To vam omogućava sigurnost i balans u čamcu. Ne možete da se prevrnete. I prvo se oblače patike. Evo, sad će momci. Tako je. Drži se veslo tamo plat. Dobro. Kad smo spremni za izlaz, momci, ajmo. Spremni za izlaz, izađi, op. Znači, stane se sa jednom nogom na papučicu i izađe se. Thank you.
Pa mi smo dobri u početku. Prilozi. Peća, šta kažete? Pa fenomenalno, samo nismo održali ravnotežu. Vi ste bili bolji, ja sam tu malo nešto. A? U tom momentu sam ja bio kriv. Ma ja sam mrdo levo desno. Rekajte ovako, ajmo ovde. Čestitke. Takođe, preživjeli smo. Nasukali smo se. Malo, ali tu je blizu. Ništa nije strašno, baš prije ova voda. Utisci. Fenomenalno, ja ću da se upišem u vaš klub.